Pozdrav svima! Danas vam donosimo jedan vrlo jednostavan recept. Radi se o šunki u kruhu. Nećemo vas sad učiti kako napraviti kruh, jednostavno pomiješajte brašno, vodu, kvasac i sol, a sad za neke trikove si malo izgooglajte. Zato ćemo vas mi naučiti da šunku začinite našim ribs dry rubom i indirektno ju podimite na drvima jabuke. Zatim umotate šunku kruhom, ovoga kao malu bebu i stavite je peći dok se kruh ne ispeče. Nezaobilazan korak je naravno ovo tapšanje koje Davor jako voli, znači potrebno je potapšati kruh jedno 50 puta i onda je kruh spreman za pečenje. Ozbiljna sam. Nemojte zaboraviti potapšati kruh. Mi stavljamo naš kruh na maksimalno zagrijani kamen za picu u naš Napoleon kettle roštilj. Važno je da se dosegne što veća indirektna temperatura da bi se kruh jednako ispekao sa svih strana. Mi smo ovaj komad pekli oko 30 minuta, ali to će naravno ovisiti o veličini šunke i kruha. I eto ga, to bi bila sva mudrost oko šunke u kruhu. Jedno vrlo jednostavno jelo, ali ipak je potrebno neko vrijeme za pripremu. Dok vam se kruh ne digne, dok vam se šunka ne podimi, pa onda dok sve to naravno ne složite i ispečete. Dobar tek i uživajte!